Ja bih rekao da je ovo jedna od uspešnih godina Direkcije za izgradnju. Kazat ću nešto samo što se tiče asfaltiranja. Mi smo ovde ove godine negde oko 34.000 metara kvadratnih asfalta ugradili, što u gradu, što u selima. Trenutno se nalazimo u Krupcu, asfaltirali smo 4 sokaka, ovaj poslednji je već pripremljen, bit će danas ili sutra završen. Vrednost radova 7,5 miliona dinara, a izvođač radova je AD Drumovi iz Pirota na ovom i na još jednom sokaku, a jedan sokak je radilo PZP iz Niša. Inače, nadam se da ćemo sledećih godina, možda već naredne godine, završiti i ostale neasfaltirane sokake ovde u selu. I naravno, što se tiče Direkcije, mi polako pripremamo projektnu dokumentaciju, pripremamo budžet za naredne 4 godine. Znači, ulazimo u jedan period, odnosno ciklus, u kome želimo da rešimo sve one probleme koje smo dobili od naših sugrađana unazad nekoliko godina. Bilo je puno zahteva i mesnih zajednica, grupe građana, pojedinaca i tako dalje. Mi sve te spiskove imamo i to su ogromni zahtevi. Toku jedne godine to ne možemo da završimo, ali naš je plan da u naredne 4 godine odgovorimo na sve te zahteve kojih zaista ima puno i verujte, potrebno je dosta para, dosta znanja, energije da se sve to završi. Do kraja sezone ostalo je da završimo još ulicu Ivana Gorana Kovačića i u toku je izgradnja potisnog cevovoda do sela Ponor, za koji se nadam da će biti do kraja godine, ako ne do kraja godine, ono početkom sledeće godine. Samo da kažem, što se tiče sela Ponor, već je negde više od polovine trase iskopano, cevi su postavljene, znači da je oko 4,5 km trase je postavljeno, očekuje nas do tih 8000 metara još dosta posla, naravno ima tu puno posla i oko pumpnog postrojenja, elektronike, tehnike i tako dalje, ali kažem, jedan zahtevan tehnički objekat i nadam se da će biti do kraja godine gotov i da Ponorci konačno dobiju vodu.